Pozdrav svima, sa vama danas Soccer Physics. Soccer Physics. Ćao. Ovdje je Tima. Debil. Yeah. Idemo dalje. Igraćemo Soccer Physics. Kao ste već ready? I igramo na... Igraćemo do 15. Eto. Do 20, ne gubi se. Do 15 ćemo, pa ćemo da idemo kosle. Jedan mora da ispuni neki izazov koji izgubi. Dobro, ajde. Tako. Evo, pogledajte. Smislit ćemo nešto. Evo. Kriviš mi ruku. Ajde, smislit ćemo nešto. Ajde, ćemo. Adu, kliknij adu. Endless. Sigurno Jok ti is. Dobro, ja sam. Wow, kakvi su. Oh, kakvi, vidi koliko skoči ovaj kir. Harashimaru kaže, Dragon Boy, I'm a change the world. Kakvi, bro. Svi vidio kako skoči kad su akrobati. Wow. Ja obožam kad su akrobati. Nice. Želite što smo morali da isključimo zvuk u Soccer Physics, ali ona dobra pesma. Ne bismo se mi čuli. Oh, si vidio? No heads. Si vidio? Sad snimak. Ojo, pogledajte ponovo. Vratite nazad snimak i pogledajte što je gledajte. O, vidi kako vrati kila. Bro, zene, ene, ovaj stoji na rukama. Bože, što ću. Ovo je baš da gleda. Ovo je toliko bolestno, mislim. Ali ovo je pozitivno. A vodiš na 4-0. Je siguran. I meni se čini. Postavit ću link za Soccer Physics u deskripciji dole. Možda, ako budete bili dobri. Možda vam dan kada mi se sve dobro. Čekaj, jene ovo, jene ovo. Šta je? Goal! That's the wrong number. Što se ja brukam? Goal! Ne znam, nije mi meni jasno. Akrobati! Akrobati! Nice! Moje psovati, ne daj se. Kako si napravo? Pa sad je. Make goal! That's the wrong number! Goal! Kako sam ja pro, kako sam ja pro. Goal! Nisi ti pro, nego sam ja retardin. Vraćamo se za 5 sekund i evo nas ponovo, a ovo je neka najgora pesma koju sam u životu čuo, a nemamo ništa drugo, da nije loša uklopa se za ovu igricu koja nama da trdi, a nema veze, idemo, ja brzo pričam, nego nije normalno, ideći pivo, na 10-5, viš kako mi najem cat pomože, pustit ćemo i ovu pesmu, stavit ćemo u deskripciji, ali nemojte slušati prezati, znači, dobit ćete, možda nije da je ovo, Svi dobro, nogec, mrzim nogec, nogec, mrzim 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 nogec, Sada nećemo što je gola, ajmo do 20, može. Do 20? Pa poslije imamo challenge. Do 20 sam rekao, a što ćemo do 20? Challenge koji izgubi smisla nešto ovom drugim, što će. Out of bounds! Oooo, kaki fail! Sajk! Oooo, kako... Goal! Sajk! Oooo, yeah! Do sad, više. Ne, nas ćemo gola. I na duši. Goal. Što se ovo je učinio? Soccer Physics. Ajde, imamo Soccer Physics. Soccer Physics. Out of bounds. Out of bounds. Kaki, oh, kaki bro, kaki bro. Goal. 3-10. Huge goal. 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 Is the blue number? 1, 2, 3.
meu. Ele é cromático. Olha ali dentro. Gol! Soccer physics. Da pustimo ovdje. Pusti ziku slobodno. Sad ćeš radit challenge. Da pogodiš bar 50 poena ovdje da vakneš. Ajde, ajde. Da skupiš. Reci. Treba da skupi 50 poena na pikada, ajde to je nešto ono. Istri... Ajde što mi pokušaš, što da ne? Istri. Teško je, teško je. Challenge. Ajde. Ajde, to su strele, ti nećete sad moći baš da vidite, nemam pojma. Vidi ovaj ovako. Vidite što su lepe strele. Provuci kameru dole. Ovdje su tu. Provuci.